oni neće imati ništa, znači povećene su minimalne i maksimalne kazne za ova dela za koja sam rekao, za četiri vrste dela, za nasilje u porodici, za teško delo protiv bezbednosti i saobraćaja, za dela koje se tiče napad na službena lica, recimo lekare, vaspitače i tako dalje i tako dalje. U suštini to ne menja ništa. Za građane je bitno da mogu da ostvare svoje pravo brzo i efikasno, a to nije ništa urađeno i ništa nije promenjeno. I mi i dalje tapkamo u mestu, i dalje pravosuđe u suštini je toliko sporo i neefikasno da je neverovatno. Ja mogu recimo da vam kažem sada, da se nadovežem na ovu priču u Novom Sadu, vi znate da je pre 2,5 godine iskliznio amonijak u Pirotu, cisterna, to mogla se desi recimo u gradu, jer pruga prolazi kroz gradsko jezgro, mi već 2,5 godine nemamo završetak istrage. To je očigledno nemoguće da se to ne reši za 2,5 godine. To je nemoguće. Očigledno je da neko vrši pritisak da se ta stvar zaboravi. I da vaše gradnje nije, ona bi bila i zaboravljena. Ovo što se desilo u Novom Sadu, zašto je advokatska komora reagovala? Pa mi svakodnevno vidimo kako se traže pritvori, kako se obični, da kažem, ljudi gone, kako je tu efikasno tužilaštvo, a gde je bilo šta povezano, znači, sa nečim što je malo na nekom višem nivou, tu odjednom imamo nešto polako, vidjet ćemo. Znači, mi imamo jedno selektivno funkcionisanje pravne države, nažalost, i ono što je bitno, kada običan čovek hoće da ostvari svoje pravo, njemu treba godine da on to ostvari.